Koliko se prethodnih godina ulagalo u neophodnu mehanizaciju? Pa mi smo prošle i prepošle godine počeli bili da sa obnavljanjem novog voznog parka, međutim, zbog prošlogodišnje krize, malo smo oprezniji sada po tim investicijama i ulažemo, ali dosta opreznije i dosta manje nego što je to bilo pre korone. Kako se firmi Arbak kontroliše kvalitet proizvoda i izvedenih radova? Što se tiče gotovih proizvoda, odnosno izvedenih radova, mi imamo angažovanu laboratoriju, akreditovane laboratorije koje nas prate. To su iz Beograda i iz Novog Sada, koje dolaze kod nas. Prvo nam urade oni kako mi trebamo da proizvedemo asfalt. I onda kada smo ga ugradili, mi to odnesemo kod njih, izvadimo, kernovi su, malo stručni nazivi, odnesemo kod njih, oni to provere i to mora da bude onako kako su oni propisali. Ukoliko to nije, onda ide skidanje, ponovna ugradnja. Dešava se i to, mislim, ljudi smo svuda gde je čovek uključen u proces neki, proizvodnje, ugradnje, bilo šta, znači postoji mogućnost greške neke, naravno što smo bolji, ne damo greške, bolji smo. Koje poslovne aktivnosti vas očekuju do kraja godine i koje putne pravce ćete raditi? Pa što se tiče mi sada od ugovorenih obaveza, imamo još nešto u Mladenovcu i danas je potpisan ugovor sa jednom firmom iz Beograda za radove u Kniću, gde treba da idemo iza njih da saniramo kuda su prošle kanalizacije. To je projekat Čista Srbija, ili kako već nazvan, po izgradnju novih kanalizacija, gde mislim da će i Aranđelovac doći na red sa tim projektom. Mi smo sada ušli sa njima u neki posao, tako da nas tu očekuju poslovi, ja mislim, do kraja godine onako malo ozbiljnijih. Očekujemo nešto i kod nas u Aranđelovcu, za opštinu, naravno, ako prođemo na tenderu. Ugovoreno je za Carina sa Bekamentom da se odradi. To je jako ovako i što se, neću kažem, građana tiče. Građani generalno nemaju, ne vide to, ali što se samo grada, funkcionisanja grada tiče, jedna jako lepa investicija i jedan jako lep objekat se gradi tamo. Mnogi građani to i ne znaju, kada bude to bilo gotovo, imaće prilike da prođu, bar da pogledaju kako to lepo izgleda. Da li u ovom trenutku možemo da govorimo o dugoročnim planovima u firmi Arbak? Dugoročni planovi su tu negde, ima ih, da ne kažem, ako ih nema, onda smo po meni propali, ima ih. A je samo je pitanje, više ne možemo da kažemo, ej, te planove ćemo za 3 meseca, za 6, za godinu, ali postoje. U svakom slučaju postoje, jako ambiciozni, moram da vam kažem. Tako da neka ostane to za sledeće naše viđenje, gde smo, šta smo, dokle smo stigli i šta je ostalo da se realizuje od tih planova.